Pokazat ću ti jedan odličan besplatan alat pomoću kog možeš da uradiš dve stvari. Prva stvar, možeš da proveriš brzinu svoje stranice ili blog posta i da li ona ispunjava novi Google algoritam za brzinu koji se zove Core Web Vitals. A druga još bitnija stvar jeste da možeš da proveriš poziciju svog blog posta u Google pretrazi. Možeš da izabereš ključnu reč za koju je optimizovan taj tvoj blog post i da proveriš prvih 10 rezultata u organskoj pretrazi na Google za tu ključnu reč i da vidiš da li se tvoj blog post nalazi na toj listi. U ovom slučaju, moj post za ključnu reč Generate Press recenzija nalazi se na trećem mestu u Google pretrazi i ima ocenu 100 za Google algoritam Core Web Vitals. Kada otvoriš Google Chrome, klikni gore desno na 3 tačkice, a zatim ovde na New Incognito Window. U polju za pretragu ukucaj ovaj sajt redico.co.uk redico sa 2d.co.uk. Prihvati ovde uslove i taj alat se nalazi kada staviš kursor miša ovde na Technology i klikneš ovde na SERP Speed. SERP je skraćenica od Search Engine Results Page, odnosno rezultati pretrage u Google Chrome. Klikni na taj alat i otvorit će se ova stranica. Prvi korak je da klikneš ovde na ove 3 tačkice, klikni i drži ovaj klizač, levim tasterom miša prevuci dole i pronađi svoju državu. I klikni na državu koju želiš. Sljedeća stvar je da u ovom polju ukucaš ključnu reč za koju je optimizovan tvoj blog post, odnosno ključni pojam. U ovom slučaju ja ću da ukucam ključni pojam Generate Press WordPress tema. I treći korak je da u ovom polju nalepiš tačan link do tog blog posta koji želiš da proveriš i klikneš ovde na analiza. Sada sačekaš da se uradi analiza. Prva stvar koju proveravaju jeste prvih 100 rezultata u organskoj pretrazi za ovaj ključni pojam Generate Press WordPress tema. Drugi korak je da analiziraju tu tvoju web stranicu, odnosno blog post. I treći korak je da pokažu poziciju tog tvog blog posta u Google pretrazi. I sada kada scrollaš dole, ovde vidiš prvih 10 rezultata u organskoj pretrazi u Google Chrome-u za ovaj ključni pojam Generate Press WP tema. Ovde sa desne strane se nalazi tih prvih 10 rezultata i ovde se vidi da je moj blog post na 7. mestu i vidi se da ima ocenu 99 za Google algoritam Core Web Vitals, a prosečna ocena za prvih 10 rezultata je 66. Ovde sa leve strane su elementi za Google algoritam Core Web Vitals i kao što se vidi, ovaj moj blog post nije prošao taj Google algoritam zato što nije ispunio ovaj drugi uslov, First Input Delay, treba da bude 100 milisekundi, a ovaj moj blog post ima 189 milisekundi, a ova druga dva uslova je ispunio. Još jedna vrlo bitna stvar u vezi Google pretrage je sledeća. Google je vlasnik YouTube-a, tako da se u Google pretrazi pojavljuju i rezultati sa YouTube-a. I evo recimo ovde, među ovih 10 top rezultata za ovaj ključni pojam Generate Press WordPress tema, nalaze se čak 3 moja video tutoriala sa mog YouTube kanala. I to su ova 3 video tutoriala ovde, koji se nalaze na 4., 5. i 6. mestu pretrage, dakle ispred ovog mog blog posta, koji je na 7. mestu. Zato je bitno da imaš YouTube kanal i da na njemu praviš videa za ključne reči koje želiš. Kada uradiš pretragu za jedan blog post i ključnu reč, možeš da klikneš ovde i da kreiraš novu pretragu. Otvorit će se novi prozor i sada ponavljaš ceo postup. Evo sada sam recimo uneo ključnu reč Affiliate Marketing za početnike i link do mog blog posta Affiliate Marketing za početnike i kliknem ovde na analiza. I evo dobio sam rezultat. Ocena za Core Web Vitals za ovaj moj blog post je 98, a prosečna ocena za prvih 10 rezultata u pretrazi je 47. Ovaj moj blog post nalazi se na 6. poziciji. Na ovaj način za svaku ključnu reč za koju je optimizovan tvoj blog post možeš da vidiš prvih 10 rezultata i da pogledaš te blog postovi, da ih uporediš sa svojim blog postom, da vidiš šta je potrebno da popraviš da bi tvoj blog post zauzeo višu poziciju u Google pretrazi.